Bradas! Dobro vidite. Kupio sam dva ista stripa. Dva ista stripa, ali samo različite korice. U pitanju je zlatna serija broj 50, jubilarni 50. broj. Zlatna serija, inače, postojala pre ona stara zlatna serija, a sada postoji nova zlatna serija koju izdaje Veselije četvrtak, a ranije je to u staroj Jugoslaviji izdavao Dnevnik. Veselije četvrtak stigao je do broja 50 i ja inače skupljam zlatnu seriju Veselog četvrtka, ali skupljam uvek koricu A. Znači oni uvek izdaju koricu A, koricu B, ponekad i C, D, E, Ž, Nj, Z, B, R, G, nije bitno, ali ja uvek skupljam koricu A. Ovaj put sam kupio koricu B, zašto je radio Gera, i inače ne bi to bilo dovoljno. Drugi razlog zašto sam kupio ovu koricu je zašto je podigla veliku prašinu na internetu, znači ljudi su počeli da freak outuju i počeli su da drame i da padaju u trans, da se gube, znači ljudi su se triggerovali, nikad strašnije, za ovako jednu predobru naslovnicu. Ja sam jednostavno morao da kupim to kao uspomenu na sav taj njihov trigger koji se desio. A i zašto cenim rad Rajka Miloševića Gere, jedan mi je od omiljenih crtača. Ali onda sam vidio i ovu koricu E, koja mi se svidela jer je u neverovatno dobrom retro fazonu, predobro izgleda i onda, mislim ne mogu da kažem so bad it's good, zato što je jednostavno so good, samo je good. I uzeo sam to i onda mi je bilo glupo da uzem i treću koricu A, koju inače skupljam, bilo bi mi previše 3 ista stripa, ali 2 nisam mogu da se odlučim. Jednostavno nisam mogu da se odlučim i morao sam da uzem 2 stripa isti. Jednostavno, razlog jedini zašto sam uzeo 2 je što jednostavno su mi previše dobri i jedan i drugi, ne znam koji je bolji. I to je to. Sad, ovo je Zagor priča, to je kultna epizoda Zagora, tu je Zagorov origin story, dakle, kako je Zagor nastao, kako je postao Zagor i tako dalje. Pročitao sam ovu priču, znači čuo sam u intervju Dušana Mladenovića kod Matorog konja na kanalu, Dušan, urednik Veselog četvrtka, Dušan Mladenović, žalio se da pojedini youtuberi samo prelistaju izdanje i pokažu ga kako izgleda, a ne pročitaju ga. Ja sam ovo pročitao, ali možda je bolje da nisam čitao jer primetio sam jednu grešku koja je prisutna na svim primercima i sigurno i na vašem ako ste kupili ovu epizodu Zagor priča, pogledajte, otvorite na stranicu 133 i 134. Evo, ovo je stranica 133, okrenete 134 i vidite da je to ista. Ono što je još gore od svega je da jedna stranica fali. Znači ono što treba da bude stranica 133 nema ga, na njeno mesto je oštampana 144, a na stranici 133 zapravo to je jedna od najvažnijih stranica u celoj priči, jer na toj stranici saznajemo kako je Zagor dobio svoje ime. Tako da, ostali smo bez toga. Ako želite da saznate kako je Zagor dobio svoje ime, nećete to saznati ako kupite zlatnu seriju 50. Morat ćete na neki drugi način da saznate to, ja neću da vam govorim spoilere. Ali pročitao sam ovu priču i zapravo nije loša, svidela mi se, tu smo dobili nekog starozavetnog Zagora koji ne libi se da ubija ljude na skoro svakoj stranici, znači razvaljuje im lobanju sa kamenom sekirom, jako čudan, kažem, kao što imamo starozavetnog boga i novozavetnog boga u Bibliji koji se malo razlikuju, tako imamo nekog novijeg Zagora, imamo ovog starijeg starozavetnog Zagora koji je jedan hladnokrvni ubica željan osvete
i ne libi se da ubija svako ko mu stane na put njegove osveti. A inače, ovo je stara priča. Ovo je po originalnoj italijanskoj numeraciji epizode 55 i 56 redovne serije Zagora. Znači, jako stare epizode i tu saznajemo, znači, origin story, saznajemo kako je Zagor postao to što jeste. Nažalost, ne saznajemo ime jer je došlo do te štamparske greške Veselog četvrtka. Ali, kažem, jako dobra priča, a ako moram da ocenim ovu priču, ocenit ću je sa 4 od 5, na primer. Nije loša, zaista, interesantna je, drži pažnju, uče vas da čitate do kraja, ako ni zbog čega drugog, onda zbog te misterije, da vidite kako je Zagor postao Zagor, pošto na početku kada krenete da čitate strip, pa i dosta do polovine sigurno i do samog kraja, mi pratimo Zagora koji još uvek nije Zagor, nema tu crvenu košulju, nema to ime Zagor i drugačiji je dosta nego što ga kasnije poznajemo. I onda ako ni zbog čega drugog, priča drži pažnju i uče vas da ostanete uz nju do kraja, da što pre pročitate. Ja sam brzo pročitao ovo za jedan dan, možda za 2 dana. Znači, jednostavno interesuje vas da vidite kako je on došao do te crvene košulje, šta se tu desilo, kako se promenio, kako je postao taj Zagor koga danas poznajemo. Ali nije samo to, nije samo ta znatiželja, stvarno je interesantna priča, dešavaju se zanimljive stvari, zanimljivi neki likovi, zanimljivi događaji i jedna od boljih Zagor priča, stvarno, koju sam pročitao, nisam pročitao mnogo, ali jedna od boljih Zagor priča koje sam pročitao i eto, nije mi žao što imam baš 2 puta isto, samo eto, fali mi jedna ta stranica, nabavit ću negde tu stranicu pa ću da isečem da zalepim unutra. Ali Zlatna serija broj 50, ono što želim da vam kažem je da Zlatna serija od broja 50 do broja 60 u narednih 10 brojeva i bit će samo kultne, legendarne priče Bonelli junaka i bit će vrlo malo Zagora i Dilana, ako uopšte i bude. Fokusirat će se na neke druge junake iz Bonellija i bit će njihove najlegendarnije, najkultnije priče. Broj stranica će biti ogroman, mnogo će biti deblje sveske nego što su sada. Cena će ići gore, ali kažem, zbog broja stranica to će biti okej. I dobit ćemo stvarno neke kultne priče koje su čitaoci od uvek tražili i od uvek želeli. I ja ću sigurno kupovati, ja sam do sada kupovao malo na preskok, birao sam, nisam od Zlatne serije baš išao redom sve što izađe. Od 50. do 60. broja kupovat ću sve, zaista želim te klasike. Ja stalno govorim, znači treba štampati, treba objavljivati klasike, oni treba uvijek da budu dostupni i baš me to interesuje i baš me zanima da ispratim od svih tih junaka šta će izaći u tom sada kao najbolje od najboljeg, što bukvalno će biti, Zlatna serija će sada bukvalno biti u narednih 10 brojeva kao što su odabrane priče za Zagora, samo što ćemo imati odabrane priče za ove druge junake. Eto, hvala vam što ste gledali ovaj video, lajkujte video i napišite mi u komentaru kako se vama dopada ovo izdanje i kako vam se dopada sam Zagorov origin story ako ste čitali. I subscribe-ujte se na kanal, da. Vidimo se uskoro ponovo, ćao.